Toliko sam se bavio tuđim životima da sam zaboravio da vodim svoj. Obećao si da ćeš štititi ovaj grad. Imao sam 13 godina. Pa? Pa možda to više ne želim da radim. Da, jer si očigledno prestravljen da ćeš zaglaviti u Sveliju sa mnom. Da, Reje, jesam. Ko je Rej? Bestrago. Mislim da je ovaj tip. Gde je više taj glupi brisač pamćenja, Švozem? Ne želim da budem tvoj pomoćnik još sledećih 30-40 godina. Ali, druže, to je uvek bio plan. Bio bi moj pomoćnik, a kad ja odem u penziju, postao bi kapetan men. Ne želim da budem kapetan men, u redu? Ne želim da ikad postanem kapetan men. Nikad, ikad neću biti kapetan men. Moć se čuje. Zašto si onda uopšte ovde? To je dobro pitanje. Šta to radiš? Dustem. Pozdrav svima. Ja sam Henry Hart. Nekad sam bio kid opasnost. O, i Reja? Molim. Viši sam od tebe.